Evo nas ponovo u danu uživo. Evropski pokret u Srbiji na redovnoj godišnjoj skupštini izabrao je rukovodstvo. Profesoru Mihajlu Crnobrnji poveren je drugi mandat na mestu predsednika, za zamenike izabran Duško Lopandić, dok je nova generalna sekretarka Suzana Grubješić. Ona je i gošća dana uživo, a razgovarat ćemo o više tema. Evrointegracijama Srbije, poseti predsednika Vučića Moskvi i učešću premijerke Brnabić na skupu o Zapadnom Balkanu u Briselu. Dobar dan i dobrodošli u dan uživo. Dobar dan, hvala na poziv. Prvo da vas pitam, pre svega vi ste i bili potpredsednica vlade za evrointegracije, tako, tako je. 2012. godine. Kako vam se sada čini evropski put Srbije u odnosu na pre, evo, 5 godina? A na svu sreću krenuli smo dalje od vremena od kad ja nisam potpredsednica vlade od 2013. godine. Otpočeli smo pregovore, otvorili 12 poglavlja, privremeno zatvorili 2. Ali ne bih rekla da možemo da budemo srećni tempom kojim se poglavlja otvaraju, jer ukoliko ovako nastavimo, bit će nam potrebno 6 godina da otvorimo sva poglavlja, a 12 da sva zatvorimo. Mislim da to ne žele niko ni u Srbiji, ali niko ni u Evropskoj uniji. I da bi trebalo taj proces značajno ubrzati. Ministarka bez portfelja, tako Jadranka Joksimović, je rekla da to ide nekom svojom dinamikom, ali eto, najnovija vest je da se usklađivanje zakonodavstva sa Evropskom unijom prolongira za 2021. godinu. Licitiralo se i ranije godinama. Šta znači sad ovaj produžetak od čak 3 godine, a i on je zapravo diskutabilan? Kakvu to poruku šalje? Vidjet ćemo. U svakom slučaju treba izbjegavati licitiranje datumima, godinama. Setimo se u prošlosti koliko puta su razni koji su bili i na mom mestu govorili kada ćemo mi to, jeli, ući u Evropsku uniju, pa se to nije desilo. Ne treba opet podizati očekivanja, ali ono na što treba obratiti pažnju jeste nova strategija Evropske komisije za proširenje i nova strategija za Zapadni Balkan, čije se donošenje očekuje u februaru. I taj nacrt koji, da kažem, niko nije video, ali svi znamo šta unutra piše, jer su se već izvodi svuda pojavili. Kaže se da bi Srbija i Crna Gora trebalo do 2023. da završe sve pristupne pregovore i da onda sledi period ratifikacije i da bi trebalo da postanemo članica krajem 2025. godine. Sad ostaje da vidimo kad se ta strategija zaista pojavi u februaru, da li je to tako sve što sam rekla. Spomenuli ste Crnu Goru. Crna Gora je otvorila 28 od 33 poglavlja. Čini se da ide, u stvari to brojka pokazuje, brže, da li moguće da će čak pre Srbije da uđe u Evropsku uniju? Ova strategija bi trebalo da u paketu predviđa prijem u paketu Srbije i Crne Gore. E sad, naravno, postoje neke primedbe ovako koje iz OFA čujete iz Crne Gore, da su oni više otvorili, da će oni to brže uraditi, ali s druge strane i samo izdvajanje Srbije i Crne Gore je izazvalo reakciju i drugih zemalja iz regiona i tu dolazimo do one dileme koja još uvek, bojim se, nije razrešena, a to je da li će prijem biti u paketu, znači sve zemlje regiona, ili će biti po principu regate, što znači zemlje koje su naprednije, u ovom slučaju Srbija i Crna Gora će biti preprimljene, a onda ostale zemlje koje su u različitim fazama procesa integracije. Makedonija isto je optimistična po pitanju ulaska u Evropsku uniju i spominje se i Bugarska kao nekakav dobronameran sused sledeće godine koja preuzima predsedavanje Unijom od Estonije. Kakvi su izgledi za Makedoniju? Makedonija bi tek trebalo da otvori pristupne pregovore uz novu vladu i novi optimizam koji prevejava. Da, oni su imali to za ostatak. Tako je, imali su zaostatak i imaće ga, bojim se, još uvek, pošto nisu rešili problem imena države sa susednom Grčkom i taj problem je jedino što koči Makedoniju u otvaranju poglavlja, u nastavljanju i ubrzanju procesa evropskih integracija. A što se tiče Bugarske, već su nekoliko puta date izjave na susretima naših predstavnika i bugarskog predsednika Borisova da će Bugarska staviti proširenje Zapadnog Balkana na svoju agendu. To zemlja predsedavajuća može da uradi. Estonija to nije uradila.
Nismo doduše ni očekivali, koliko ja znam, ali Bugarska će to sigurno uraditi. Još nešto, očekuje se taj veliki samit, Evropski samit o Zapadnom Balkanu, koji bi trebalo da se održi u maju u Bugarskoj i da to bude jedan, kako već kažu, Solun broj 2, pošto poslednji put kad se na tako visokom nivou održavao samit za zemlje Zapadnog Balkana, to je bilo davne, 2003. godine u Solunu, ta čuvena solunska agenda kada je celom Balkanu predočena perspektiva ulaska u Evropsku uniju. Ali od tada, evo, prošlo je 14 godina da sa ovog da... prostora i još nema ulaska sa Zapadnog Balkana. Poglavlje 23 i 24 su, čini se, ključna u ovom trenutku za Srbiju i kritike stižu i iz naše zemlje od nevladinih organizacija, pa i iz Brisela, poglavlje 23 koje se tiče prava i pravosuđa, i da je tu najmanje pomaka učinjeno. U čemu je problem? Zašto se tu tako sporo dešavaju reforme? Pa ja ne znam da li je taj akcioni plan koji je napravljen bio preambiciozan, kao što kažu naše ministarke pravde i evrointegracija, ili se zaista kasni sa sprovođenjem nečega na što smo se obavezali. Pre svega se kasni sa promenom Ustava, jer ukoliko želite da imate nezavisno pravosuđe, vi morate da promenite Ustav u tom delu koji se odnosi na pravosuđe, da se pravosuđe odmakne od uticaja izvršne i zakonodavne vlasti, jer je Ustav ipak krovni dokument, najvažniji, a da onda nakon toga promenite i zakone, da ih saobrazite sa promenama Ustava. Znači, to je nešto na što smo se mi obavezali, što je trebalo da se desi ove godine, sada je to odloženo za sledeću godinu, ali s druge strane opet promeni Ustava kao jednoj vrlo ozbiljnoj odluci treba da prethodi javna rasprava, treba da se napravi neki predlog oko koga će se debatovati da bismo to uspešno završili. Mm-hmm. Ali je neophodno? Neophodno je, jer odatle nakon toga i iz toga proizlaze svi zakoni koji se odnose upravo na dostizanje nezavisnosti pravosuđa od izvršne i od zakonodavne vlasti, da se smanji uticaj. Ne možete nikada da ga eliminišete. Postoji svuda uticaj politike na sve oblasti života, pa i na pravosuđe, ali da smanjite ovaj uticaj zakonodavne izvršne vlasti, da Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca u buduće biraju sami svoje članove, da to ne čini ni Narodna skupština, a pogotovo ne izvršna vlast. Ali ako sami tužioci kažu da su pod pritiscima, a vlast to ne priznaje i ne prihvata, kakvu to opet poruku šalje u Briselu, koji nam je vrlo značajan u ostalom, koji to negde i... Pa upravo ove promene o kojima sam govorila moraju da idu u tom pravcu uspostavljanju nezavisnosti i napokon od toga ćemo svi imati koristi od nezavisnog sudstva. Mm. Premijerka Ana Brnabić je u Briselu, spomenuli smo, a predsednik Srbije je u Moskvi i sastao se i sa predsednikom Putinom. I sad i teme su i odnosi u regionu, ali i ekonomija. No prvo da krenemo od premijerke koja se sastala tako sa kolegama iz Zapadnog Balkana. Koliko pregovori sa Prištinom koče, uslovno rečeno, pregovore, briselske pregovore? Pa vidimo da trenutno ne postoji, da se ne vodi dijalog između Beograda i Prištine. Dakle, svi smo znali od početka da to poglavlje 35, da će uz vladavinu prava i bezbednost, uz poglavlja 23 i 24 biti najteže, zato što se ta poglavlja otvaraju na početku, zatvaraju na kraju. Znači, očekujemo da se dijalog između Beograda i Prištine što pre nastavi, da se završi po planu koji stoji u nacrtu ove strategije do kraja 2019. To je i kraj mandata Federike Mogherini, visoke predstavnice za spoljnu politiku, i da nakon toga evropske integracije idu nekim bržim tokom. Uh-huh. Spekuliše se o tome da li će predsednik evrointegracije zameniti Kosovom i obrnuto. Koliko su te dve stvari, ako je onako latentno vise u vazduhu, koliko su sprezi, odnosno koliko su oprečne? Dakle, da ne može i jedno i drugo. Pa jedno i drugo ne može odavno. Mm-hmm. To stalno smo govorili, i Evropska unija i Kosovo, dva koloseka, ispostavilo se da je to jedan kolosek i da jedno bez drugog ne može, i da naprosto je u interesu svih da se taj dijalog Beograda i Prištine uspešno završi na korist sve tri strane, i Beograda i Prištine i Evropske unije. I to je nešto na čemu se radi, ali
I taj deo treba ubrzati koliko god je to moguće. Da li, šta vi mislite, da li su sada mogući ponovo pregovori, odnosno da sednu, i premijerka priča o tome koliko su lični odnosi između ostalog važni da bi zapravo seli i razgovarali o tim o državnim temama, odnosno to, o tome što je značajno za nas. Koliko je važno da se obnove pregovori Beograd i Priština? Važno je da se obnove. Važno je i zbog nas, ne samo i zbog Evropske unije. Ne možete da zanemarite da postoje problemi i da probleme naprosto morate da rešavate. Ti pregovori su počeli potpisivanjem briselskih sporazuma, ti pregovori treba da se završe potpisivanjem jednog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. I između toga vi imate prostor da pregovarate i da se izborite za što bolji sporazum. Jasno. Jedno od pitanja, odnosno poglavlja koje je vrlo važno, to je to čuveno poglavlje 30, usklađivanje spoljne politike sa 31, pardon, sa politikom Evropske unije, i tu je naravno pitanje Rusije. Mi imamo danas predsednika u Moskvi koji se sastao sa Putinom i negde naglasio da će se ta saradnja sa Rusijom produbiti. Dakle, ne postoji i nikakva indicija da će se menjati odnosi sa Rusijom bez obzira na Evropsku uniju ili ne. Koliko je zapravo to pitanje Evropska unija ili Rusija duboko i značajno, ili se tek onako zapravo o tome govori? Ja mislim da je to veštačka dilema i da se ona s vremena na vreme pojavi. Da li Srbija da se opredeli između Rusije i Evropske unije, između istoka i zapada? Koliko ja znam, a neka me neko demantuje, Srbija je odavno opredeljena za evropske integracije. To je proces koji je počeo, neki uzimaju 2000. godinu kao početak, neki 2004. ili 2006. godinu kao početak, ali u svakom slučaju mi smo svoje prioritete odredili, pritom ne odričući se naravno najbolje moguće ekonomske, političke, privredne, kako god želite, saradnje sa Rusijom, ali ta dilema je zaista, zaista veštačka. Što se tiče poglavlja 31, to je jedno od poglavlja koje ne sadrži tekovine, pravne tekovine Evropske unije, znači ne usaglašavamo zakone, to je poglavlje koje sadrži odluke, deklaracije koje Evropska unija donosi i sa kojima treba da se usaglasimo. Evropska unija donosi restriktivne mere, to su sankcije. Sankcije, i niko, ali ama baš niko ne traži da se te sankcije uvedu sada, nego da se Srbija postepeno usaglašava sa svim tim, kao što rekoh, odlukama, deklaracijama, pa i restrikcijama koje Evropska unija unosi, obzirom da pre 2025. godine teško da ćemo postati članica. Ja se iskreno nadam da do tada Evropska unija planira i da ukine sankcije Rusiji, koje su, da se podsjetimo, uvedene nakon obaranja aviona iznad Ukrajine, malezijskog aviona, kasnije nakon aneksije Krima. Inače, prošli mesec su ove sankcije produžene za još 6 meseci. Kad kažete postepeno usaglašavanje, šta bi to onda značilo? Kako to ide na godišnjem nivou? Kako malo nam to približite? Pa postoji timing, da upotrebim taj briselski rečnik, kako se usaglašavaju, ali što se nas tiče, još nije gotov ni izveštaj o screeningu iz 2014. godine, što znači da naš stepen usklađenosti u tom poglavlju je negde oko 60%. To naravno može biti uvek veći, treba da se usaglašavamo, ali što se tiče sankcija, zaista nas niko ne primorava. To kad bi Srbija uvela sankcije Rusiji, to liči na ono kad je Crna Gora objavila rat Japanu. Zaista nema svrhe da mi to radimo, pogotovo ne kao zemlja koja je energetski maltene potpuno zavisna od Rusije. Sada, evo, vidimo da je spoljnotrgovinski partner sa 2,3 milijarde evra u 2016. godini. Ali ako uporedimo spoljnu trgovinu u procentima, sa Evropskom unijom je to negde oko 67%, sa Rusijom oko 7%, pa i tu se vide prioriteti ko nam je glavni spoljnotrgovinski partner. To su zemlje Evropske unije. Jasno. Kada spomenuli smo Crnu Goru koja je otvorila 28 od 33 poglavlja, kada je reč o Srbiji, dakle, koliko je važno koliko poglavlja otvorite, taj reciprocitet, a koliko poglavlja se zatvori?
I tu postoji dinamika, naravno, kad ispunite sve prelazna završna merila i onda zemlje članice donose odluku o zatvaranju poglavlja, recimo, bez obzira na to što smo sad ispunili maltene sve iz poglavlja 33, budžetske finansijske usluge, to poglavlje nismo otvorili, time nam je poslata bila jasna poruka da su dva poglavlja dovoljna, a za više od toga žele da vide napredak upravo u ovim ključnim poglavljima 23 i 24. Pregovori i odluke nisu čisto tehničke prirode, uvek ima i političkih odluka. Znamo kako su i zemlje Istočne Evrope primljene u paketu, da je to bila izrazito politička odluka. Takvu političku odluku sada očekujemo da se donese i za zemlje Zapadnog Balkana. Da li na tu političku odluku naravno mogu da utiču izjave kao što je ministar spoljnih poslova Mađarske koji je rekao da žele da Zapadni Balkan bude miran, dakle on je bio u poseti Skoplju, i da Zapadni Balkan bude izbor i sredstvo za dalji evropski razvoj umjesto rizik za Evropu, a sa druge strane premijer Robert Fico, slovački premijer, upozorio je u Jedinim nacijama, tako sa sekretarom Antonijem Guterešom, da Balkan ponovo počinje da gori i da se mora nekim zemljama tog regiona ponuditi budućnost u Evropskoj uniji, jer će u suprotnom ponovo jačati nervoza. To je citat. Kako to zvuči? Dakle, očigledno je da oni primećuju da se ovde nešto dešava. Ovo je povoljno vreme za Zapadni Balkan što se tiče procesa evropskih integracija i godine koje su pred nama će takođe biti povoljno vreme, ali što mi je jednom rekao jedan iskusni diplomata, ne valja i kad vas zaborave, ali ne valja i kad vas stave u centar pažnje. Treba da postoji balans između te dve krajnosti. Ali posle godina, da kažemo, zaostajanja, sada se mnogo više bave Zapadnim Balkanom svi u Evropskoj uniji, pojedinačno zemlje članice i Evropska komisija i Evropski savet. Tako da i ove dve izjave koje ste citirali idu u prilog tome. Da se otvara prostor, da više ne govorimo samo o perspektivi, jer tu reč perspektiva slušamo u poslednjih 14-15 i više godina, da iz perspektive konačno ispadne nešto konkretno. Da, ali malo da kažem plaši izjava ako kaže da ponovo počinje da gori, da se ponuditi budućnost. U smislu gori nas uvek je asocijacija na nešto loše, odnosno da nešto vri. Pa neki imaju očekivanja da sa Zapadnog Balkana dolaze samo loše vesti. Na nama je ovde koji živimo da pokažemo da možemo da proizvedemo i dobre vesti. I zato je važno da regionalna saradnja je takođe jedan od stubova evropskih integracija, da sarađujemo sa svima u regionu i da učimo jedni od drugih, da pomažemo jedni drugi. Ovo nije utopija, ovo se inače i dešava i naše administracije sarađuju bez obzira na različite nivoe političkih odnosa, nekad neprimerenih izjava sa jedne, druge, treće strane. Saradnja se odvija, ekonomije sarađuju, sve izgleda bolje nego što je ranije bilo i od tuda je ta pružena ruka iz Brisela i iz drugih evropskih prestonica. U tom smislu, koliko će se onda insistirati upravo na toj regionalnoj saradnji? Da, na tome se uvek insistira. Apsolutno, od početka do kraja. Regionalna saradnja, odnosi među susedima, to je jedan od stubova, kao što rekao. Da, i da nema kočenja, tako kao što je bilo slučajeva zbog... Pa bilo je. Pa ja pretpostavljam i da će ih biti. Ali isto se u tom nacrtu strategije kaže da se bilateralni sporovi moraju rešiti pre ulaska u Evropsku uniju, ukoliko to zemlje nisu u stanju da se ide pred Međunarodni sud pravde ili na arbitražu. Ali u svakom slučaju da Evropska unija ne želi da uveze bilateralne konflikte. A vidimo Hrvatska i Slovenija, evo i danas. Danas je bilo reči oko demarkacije granice u Piranskom zalivu. To je još uvek nerešen problem. Šta mislite, koliko će Hrvatska dalje biti opredeljena za evropski put Srbije, s obzirom da je u prošlosti i bilo kočenja upravo od strane Hrvatske? Ja se iskreno nadam da hoće, ali naravno ne mogu da predvidim kako će to izgledati, ali naprosto taj princip da jedna zemlja pomaže umjesto da odmaže drugoj zemlji koja je sledeća na redu bi trebalo da bude jedna od evropskih vrednosti.
ali evropske vrednosti se često ne poštuju, nažalost. Spomenuli smo da Bugarska sledeće godine preuzima i da je stavila proširenje u svoju agendu. Kolika podrška zapravo treba da bude svih ostalih zemalja članice da se to zaista i negde sprovede? U principu, mislim da je već gotovo i doneta odluka da taj summit koji će se organizuje, Bugarska će biti domaćin, bude posvećen zemljama Zapadnog Balkana i da se na taj način opet pošalje jasna poruka da Zapadni Balkan pripada Evropi i da je pitanje samo vremena kada će zemlje ući. Mislim, znate šta, mi smo prošli sve faze od velikog optimizma, pa pada raspoloženja, pa sad opet imamo razloga da verujemo da će se ipak taj dug put završiti. Bar ja sam, evo, prolazila kroz sve te faze. Sada vidim da se klima promenila, da se priča o tome da Zapadni Balkan nije zaboravljen. Da. Samo za kraj, prosto kako vam se čini raspoloženje u društvu što se građana tiče i evropskog raspoloženja? Podrška, bojim se, nikad manja nije bila. Pomalo su svi umorni od procesa koji predugo traje. Direktne koristi za građane još uvek nema. Građani će osetiti tek, ja mislim, kad postanemo članovi i kad krenu i razni evropski fondovi, čiju dostupnost ćemo dobiti. Tu pre svega mislim na strukturne fondove. Kad pogledaju kako se napreduje, tada će verovatno porasti. I podrška rasti. Do sada bojim se da je poslednji veliki talas entuzijazma bio kad smo dobili bezviznu liberalizaciju i da nakon toga podrška slabi. Predugo traje. Hvala vam najviše što ste bili gost dana uživo. Bila je ovo naša tema dana i Suzana Grubješić, generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji. Ostanite i dalje sa nama.